1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ko se nije skrio, magarac je bio, ja krećem. Šta je to bilo? Ne znam. Zabili. Šta je bilo? Zabili smo se, ne možemo proći. Cure, šta je bilo? Zašto se ne sakrivate? Ne možemo proći. Kako to mislite? Čekaj da ja probam. Šta? Zašto ne možemo proći? Nemam pojma. Što je to? Ja se bojim. Šta je ono tamo? Ne možemo proći. Otvori to. Ušli ste u začarani dio šume. Da biste izašli morate skupiti puzle koje tvoje riječ koja je kod za izlaz. Za to imate sat vremena. PS, izbjegavajte zlikovce po putu. Koji pak sad zlikovci? Šta? Da, kakve zlikovce da izbjegavamo? Možda je to prva puzla? Možda. Ali čemu slovo na puzli? Ne znam. Možda je to neka riječ. Možda, ali... To se ne zna. Ne znam. Baš je čudno da je usred šume. Puzla nikad nisam vidjela nije usred šume, sam na planinarenju sa svojom vlakom. Mislim da nemamo baš izbora. Idemo tražiti ostale puzle. Moramo ih brzo potražiti, nemamo baš puno vremena. Nadam stigne. Mislim da je na. Možda uno. Možda. Baš je nekako mirno danas. Paneš i papi. Jesi još uvijek sa nas? Ne vidim ih! Odlično! Super! Ja sam ih ne vidim! Vidi! To je možda zadnje, došte! Nikad ne znam. Šta je to? Možda? Run!